Oh, amigos, ¿cómo estás? Da li moguće, brate, Reman se vratio na YouTube? Šta? What the fuck? Inače, ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remanom. Nadam se da ste svi dobro. Danas snimamo konfig moj i najbolje po meni, naravno po meni, setting se koji možete imati u kanteru, tako da dobro mi došli. Nadam se da sam vam nedostajao. Podrška na klipovima, kao i na trovu, je bila neverovatna prethodnih par meseci, tako da hvala vam od srca za sve vas koji ste bili tu da gledate i naravno koji ste gledali ove klipove sitne koje sam izbacivao ovde na YouTube. Danas, kao što sam rekao, proći ćemo kroz sve opcije i sve što imam ja u konfigu, kao i video setting, zašto sam to stavio i da li vi treba da stavite isto, tako da možemo lagano da krenemo u sve to. Kao što vidite, crna pozadina, imam Kirby naravno i na novom kompu. Klip o sklapanju ovog kompa će biti uskoro, kao i kako da instalirate Kirby V2 verziju za bolje FPS, manji input lag i tako to. Inače, ako ne znate kako da dođete do vašeg konfiga i kako da editujete sve to, idete desni klik na Steam, idete Properties. Kada ste u Propertiesu, idete Open File Location, User Data i ovde bi trebalo da vam piše broj koji treba da uđete i da stavite svoj config. Naravno, taj broj možete da proverite na sledeći način. Ako niste znali kako da proverite taj broj, da vidite ako imate više foldera, ja imam samo jedan jer sam ulogovan samo na jednom akauntu, idete u View My Profile, idete na Inventory i onda Trade Offers, You Can Send Me Trade Offers i onda ovaj broj koji vam piše ovde je u stvari broj u koji treba da uđete, kao što vidite, piše ovde. Ovo je moj AutoExec config, stavit ću naravno u opis ovog klipa moj config ukoliko želite da skinete, naravno, ali da počnemo sa AutoExecom i šta sve ovo znači. View model je manje više i ono samo objašnjimo, to je da pozicija puške kako vam izgleda dok igrate kanter. Neko voli da to bude više povučeno kod sebi, neko voli da izbaci pušku. Ne utiče na to kako ćete pucati, da li će vam bolje raditi sprej i sve to. Ali, eto, možda želite da bude, da izgleda lepše. Po meni ovo izgleda najbolje. Ovo inače je model od Nika iz G2. Bukvalno sam ukrao sve ove podešavanja što se tiče view modela. I to je to. Možete da testirate sve ove komande, vidite šta vama najviše odgovara i onda namestite tako. Zoom sensitivity ratio, to je manje više kad scopeujete da vam ostane isti sens kao unscoped. Po meni je tako najlakše, igram low sens, tako da kad promenim na AVP neću i dalje da se smanjuje. Ali dosta ljudi koji igraju malo veći sens, manji to na 0.90 recimo, čisto da im bude malo sporije dok fliku i ostala sranja, ali ovako meni ovako najviše odgovara i to je to. Unbind wheel down, to manje više i možete i ne morate da stavite. Ja sam to stavio zato što kad okrenem na dole ovu kuglicu, da mi, tačnije scroll, da mi ne menja puški i to. Tako da to je sklonjeno. R-Dynamic 1, ako imate slabiji komp, možete da stavite ovo na nulu. To je manje više kao neki flash dok pucaju iz pušaka. Naprimjer, ukoliko imali prilike da vidite da je čovjek u smoku i onda puca M4A4, vidite kao malo svetlo onako iz tog smoka, kao biće dobro za vas, ali dosta u nekim slučajevima kod slabih kompova povećava FPS za 20-30, tako da igrajte se sa tom opcijom, vidite šta vam najviše odgovara, to je to. View model recoil 0, znači da kada pucate, puška vam ne ide previše onako na gore, na dole, ako me kapirate, znači kada uzmete pušku i kada krenete sprej, ona inače kada je na 1, ona ide ovako. A kad stavite na 0, ide isto tako, ali dosta manje, na primjer ide ovako. Evo ovako. Ne poboljšava sprej, ne poboljšava ništa, samo vizualno je, ali meni je mnogo lakše tako da spremim nego kada je na catchu. Igrajte se sa tom opcijom kao i sa svim ostalim, vidjet ćete šta vam govora. Sve ove opcije, sve ove četiri, služe da vam se puška ne mrda toliko dok god se krećete. Znači da puška onako ostane malo, da se pomera,
možda čak i baš ono minimalno. Ako povećavate ovaj broj lovera, EMT i ostale, puška će se više mrdati onako dok hodate i ostalo čuda. Voice mixer volume, to je inače da mi smanji mikrofon na 85% kad uđem u kanter, tako sam navikao, tako mi odgovara. Ovo možete da ostavite na keca i možete da obrišete, nebitno, ukoliko ne želite da koristite to. CNB Mixa Head i Headphone Pan Exponent poboljšava malo zvuk u kanteru i kako čujete, tako da ovo možete da ostavite i preporučio bih da ostavite ove dve komande. Meni su dosta pomogle, dosta se bolje čuje, imate onako bolji delay između zvuka. Možete naravno da potražite ovu komandu na Google da vidite šta tačno radi, ali meni vidio sam da je ovo stavljeno kako treba i ostavio sam. CMD rate, update rate i rate, ovo manje više znači da ukoliko igrate face it, ovo morate da imate. Ukoliko igrate matchmaking i ne morate da imate 128, ali vidite, ukoliko igrate face it, stavite ovo, ukoliko ne, ne morate i to. CLO interp treba uvek da vam bude na nuli. Postoji jedan artikel gde je jedan čovjek istražio sve komande što se tiče interlacing i ostale stvari, interpolate i sve to što ide uz lag, i rekao je da je nula uvek treba da se stavi za interp, kao i dvojka za interp ratio. Čovjek je odradio te scientific stvari, ja pojma nemam šta to znači i kako, poslušao sam ga, ostavio sam tako i tako će da bude. Raw input 1 znači da vam koristi Sense iz Windowsa. Sad, jedan mali tip, da znate, kada menjate Sense, ukoliko nemate prilike da to promijenite na mišu, nikada, ali nikada nemojte u Windowsu da menjate Sense. Znači, mouse settings, kada uđete u mouse settings i otvorite ovo, i kada idete pointer options, ovo naravno treba uvijek da vam bude odštiklirano, ali ovdje treba slider uvijek da vam bude na šestoj ovoj liniji, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, uvek tu, znači nikada nemojte da pomerate ovo, verujte bratu. Ako menjate Sense, samo ga menjajte u kanter. Mouse akceleracija na nulu, ne znam sad da li radi nešto ili ne, ali to mi stoji, bog ti zna od kada, tako da neka stoji dalje. Draw traces first person je da kada pucate iz puške kao što je Kalash, M4A4 i ostale, da vam se vide meci kako izlaze. Na primjer, ono, kad spregujete da vidite sve vreme ono kao laser, onaj, znate već na šta mislim, ne moram da vam objašnjavam. Auto weapon switch, da vam ne pokupi pušku sa poda ako imate pištolj. Naprimjer, ubili ste lika i sad vidite još jednog iza i prođete preko puške i ono, izvadi pušku i ovo vas ubije zbog toga. Auto weapon switch uvek na nulu. Show target ID, manje više, da kad gledate, ovo je ranije pomagalo kad gledate kroz smoke, pa ste vidjeli target ID pre nego što je smoke fade-ovo, sad više ne pomaže toliko, ali ja sam ostavio. FPS max, već znate šta radi. Matq mod, ovo je poprilično dobra komanda za vas, ukoliko niste znali, manje više uvijek je na minus 1, dvojka kao daje malo bolji FPS u mojim testiranjama, ja nisam nešto testirao previše minus 1, 2, ali čuo sam da tako stoji i onda sam ostavio. Matq monitor gamma je manje više brightness u kanteru, ja sam to stavio preko AutoExec-a, vi možete naravno da menjate u video opcijama kako vam odgovara, tako da ne morate iskreno da stavljate ovo ukoliko ne želite. Netgraph 1 već jasno, ovo smo već pokrili u jednom od klipova, to su bindovi za kupovanje. Bind, CUS, flashbang, smoke grenade i molotov. Ovo, ukoliko želite da napredujete u kanteru, preporučio bih svima da stave u config. A to je, znači, kad pritisnete C, vadim vam flash, kad pritisnete V, vadim vam smoke, kad pritisnete B, vadim vam molotov. Naravno, neki od vas i dalje imaju buy menu na B, tako da možda promijenite po slovu neko drugo, ali ja ne koristim, meni je buy menu na mišu, tako da CVB, verujte mi, vrhunska stvar, četvorka, vadite nade, CVB, možete brzo da izvadite bombe, već sam to pričao, ja mislim u nekom od klipova i zaboravio sam, ali manje više, poslušajte me, stavite ovo, naviknite se na ovo da koristite i bit će vam mnogo lakše da bacite sve bombe. Space jump throw, ne moram da objašnjamo, znate svi šta je jump throw, tako da to je otprilike to. E sada, što se tiče kantera i opcija, proći ćemo kroz manje više sve. Idemo prvo u
video. Television, ovo sam stavio zato što mi je mnogo svetlije, mnogo mi je lakše da vidim protivnike. Brightness već smo pokrili, to je mat monitor gamma, igram na 4K rezoluciji, 1152x854, full screen, uvek. Laptop paro se... Laptop power savings table, tako kako igrate na laptopu. Global shallow quality na medium, čisto da vidim senke, naravno ne morate ovo da stavite, možete very low, slobodno. Model texture detail low, disabled low low, enabled za boost player contrast, dosta pomažu nekim mračnim sredinama mape. Multicore uvek enabled, ovo ne morate da stavite, ali čisto da objasnim šta služi jer možda neki od vas ne znaju. Ovo je da na manjim rezolucijama, ova komanda je da na manjim rezolucijama slika izgleda čisto. Da nisu onako oštri ivice na mapi, da možete čistije da vidite, tako da ovo je 4 puta kao i ovo. Čitao sam da do nekih ono mid-end grafičkih karti ovo ne menja ni FPS, tako da ako imate neku, ne znam, 750 grafičku, 900, 1060, nebitno, možete da stavite ovo lagano na 4 puta i ovo i neće vam promeniti FPS. Vertical sync uvijek disabled, motion blur uvijek disabled, triple monitor to ne, i Uber shader stoje auto enabled. U nekim situacijama čuo sam da i kada je disabled povećava FPS, igrajte se sa tom komandom i sami ćete primetiti naravno. Što se tiče audio, ja ovo stavljam na 0.05 dok sam u igrici, naravno posle menjam na 50% dok igram. Imam bindove na 0 i na 9, 0 mi je 0.5, 9 mi je .5, tako da možete i to da menjate ukoliko želite. Nema tu šta da objašnjam, osim ovog 10 second warning volume, to je da kada ostane 10 sekundi na bombi da krene muzika mala, čisto da znate da li imate vremena ili ne da defate bombu ako nemate defuse. Stavite ovo, preporučujem, veoma dobra stvar. Što se tiče same igrice, enable game instructor messages, no, osim ako niste neki početnik pa vam ovo treba, ali inače je ono distracting što bi reklo. Max acceptable matchmaking ping, tu možete da stavite šta vam odgovara, ovo uvek na unrestricted, enable developer control, naravno. I ove stvari već je ono, sve vaše, da li hoćete personalne, da li hoćete da menjate ili ne. Znači igrajte se s ovim opcijama i vidjet ćete šta vama najviše odgovara. Ovo i ne treba da vam znači mnogo communication. Ja sam disablovao player pings, još na starom kompu jer sam čuo da na slabim kompovima smanjuje FPS, tako da to je disabled kod mene. Mute enemy team, no, ali manje više ja ako vidim da su toksik ljudi, ja to promenim u celo mute enemy team 1 i onda da ono, ne pišu gluposti dok streamujem. Inače, trova.live.crtarema, shameless plug. Ovo isto ne treba da vas zanima, item, ovo, new model i to, već ste podešavali u auto-execu, ne treba ovdje da podesite. Close by menu after purchase, ovo bi uvijek stavio na no. Delay sniper rifle, uvijek no, switch weapon pickup, no, to je ono, full auto weapon switch. I ostalo je poprilično lako, što se tiče nišana, to možete da menjate, naravno, kako god vama odgovara, igrajte se uvijek s ovim opcijama i naći ćete, eventualno, crosshair koji vama najviše odgovara. Manje više, to je to, braća moja. Možete da skinete i ovu mapu, ovoj mapi sam već pričao, ukoliko želite, ukoliko ne, možete aim bots naravno da pucate. Ja volim ovu mapu ne zbog ovih botova što su ovako ispred, više volim, brate, mapu zato što kada imam ono čudo da pucam botove, da se pojavljuju, da testiram čisto reaction time i može da pomogne dosta u nekim situacijama, ali svakako na ovom novom kompu mi savršeno radi i to sve naravno zahvaljujući vama koji ste gledali Trovo i koji ste bili tu na YouTube. Da nije bilo vas na YouTube, ne bi bilo ni Trova manje više, tako da hvala vam od srca na tome. I ja očisto ajde da testiramo za kraj ovog klipa kako smo dobri, naravno nisam se zagreo, ako bude manje od 40 nemojte da hejtujete u komentarima, ali pokušat ću, brate, čak i dok pričam da uradim nešto više. Za sad mi dobro ide, brate, za sad mi dobro ide, neću da džinksujem.
Da bude 35 bit ću zadovoljan, jer nisam uopšte pucao botove pre ovoga. Popio sam samo kafu i ustao sam pre sat vremena, tako da tu su mi neki izgovori. Ali za sada moram da priznam da sam okej. Vidjet ćemo naravno da li će da bude barem 35. 35 ne bi bilo loše, ali možete ovo da stavite da instalirate. 38 čak. Savršeno, iskreno. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali u klipu. Ja mislim da sam pokrio manje više sve što mogu što se konfiga tiče. Pokrit ćemo i kako instalirati Kirby i kako da ga optimizujete za bolji FPS i najmanji input lag koji možete da imate. Tako da, hvala vam još jednom što ste pratili stream. Hvala vam još jednom što ste gledali klip. Vi, kao što znate, nastavite da igrate Deathmatch, nastavite da gledate do moje i samo nastavite da fragujete.